Zdravo Gorane, kako si? Ćao, evo nikad bolje, malo smo bili pod gasom, 67-68 modela, ali okej smo. Završili smo. Danas se održava revija Bate Spasojevića, a poznato je da ti sarađuješ sa njim. Čak si potpisali ugovor na 10 godina, pa da li možeš da mi kažeš koliko je on zahtevan u poslu? Pa iskren ću biti, mi smo potpisali taj ugovor na 10 godina iz razloga zato što uvek se brzo dogovorimo za svaku devojku, za svakog muškarca, modela naravno, što se tiče i frizure i šminke, tako da nemamo problem uopšte jedan sa drugim, baš smo, imamo ista mišljenja. Da li si možda sarađivao sa nekim od poznatih ličnosti? I ako jesi, koje su to? Pa okej, jesam, da, mogu da nabrojim Hurricane Ove, Mahrinu i njenog dečka Dina, radili smo naše misice, naše prelepe devojke, sarađivali smo, radili smo i izbore i polufinala i sve i radit ćemo i, naravno i dalje. Moram da te pitam, da li je teže sarađivati sa devojkama koje nisu iz javnog sveta ili sa poznatim ličnostima? Sa kim je teže sarađivati? Pa, znaš kako, možda malo je teže sa poznatim ličnostima ako je termin 11, 12, 1, ako je već od 7 uveče, onda je to mnogo lakše. Da li ti se možda dešavalo da ti se klijenti možda otvaraju i otkrivaju neke tajne i da li je možda neka od tih poznatih ličnosti otkrila tebi neku tajnu? Zanimljivo pitanje. Ne smijem da odgovorim ko je baš od njih, ali taj termin od 7, 8, 9, 10 uveče imamo razne teme i onako drugarske baš. Da li ti se nekad desilo da si nekom klijentu odradio neku frizuru, a da se njemu nije svidio krajnji rezultat? Jeste, mogu i da kažem ime, Stanuju sam odradio frizuru koju sam ja mislio da njemu treba da stoji, kako sam ga ja video, imao je burnu reakciju tog trenutka, ali posle pola sata je se vratio u lokal i oduševio se i donio je svašta nešto od poklona, eto, da se oduži na tu burnu reakciju. I za kraj da te pitam, da li možeš da nam daš neki savjet kakve se frizure nose sad za ovu sezonu jesen-zima? Pa jesen-zima je problem zato što ima dosta vlage, ali da kažem, ako je večernja varijanta, može da bude neka ova glamurozna frizura. Što se tiče dnevne varijante, ja uvek volim da ispratim taj prirodan izgled po tome da uradimo i da kažem učvrstimo da može da se nosi u toku dana.